Pozdrav gledalci kanala Ukusna hrana. Danas pravim posne slane keksiće sa pivom. Za keksiće je potrebno oko 800 g brašna tip 400, 1 prašak za pecivo, 3 kašičice soli, 400 ml piva, 200 ml ulja, 50 g seme lana i 70 g seme susama. Zamesit ću testo. Sipat ću ulje, pivo i so. Malo ću izmešati da se so istopi. Dodat ću susam, lan i postepeno ću dodavati brašno pomešano sa praškom za pecivo. Od testa ću praviti kuglice, a aparat za galete sam uključila da se zagreje. Stavit ću keksiće da se peku. Posni slani keksići sa pivom su veoma ukusne grickalice. Veoma lako se naprave, a kad ih probate teško se odvajate od njih. Izađe ih dosta, zavisi od veličine, meni je izašlo 80 komada. Vidimo se sa novim receptom. Prijatno!